Znam da je lep, brate, moje. Mora bude lep. Ok, valjda je sinkovan zvuk kako treba. Ajde, nije jebika, ne bi bio prvi put. Da idemo, šta radimo? Idemo do šrafka, pošto sam namontirao ove crash barove, pokazat ću vam poslije kako to zapravo izgleda. Kad budem stao. Samo mi fali dva neka lepa šrafa, jer je jedan crni ovdje sa leve strane baš crni i sjeban, tako da njega bih htio da zamenim, štrči mnogo. Zadovoljan sam kako zapravo izgleda i kad već idem do tamo, javio mi se moj drugar Vuk. Me pita što radim, popijemo kafu, tako da ću iskoristiti tu vožnicu da popijem tamo kafu s njima, da se ispričam. Rame me ubija. Ne bih da zalazim zašto, ali ubija. Bukvalno ne mogu da dignem ruku i da je spustim, to je desno rame. Nadam se će se smiriti. To jest, trebalo bi da se smiri, jebem u mater. Bukvalno baš je neprijatno. Nije bio video u nedelju. Videli su ponedjeljak, sam imao baš to nekih obaveza, pa sam tu nešto editao ovamo tamo. Ali imamo nekih trenutno baš, kako bih rekao, ne mogu reći obaveza. Možda situacija, možda tako bolje reći. Nekih što poslovnih, što zdravstvenih, pa onda sam malo tuturutu. Još uvijek pokušavam da se sastavim sa svim tim. Ali, bit će gore, ne brinite. Eto, malo da se razveselim. Uvijek može gore. I time treba da se vodite. Dosta toga će se rešiti sljedeće nedelje, ja se nadam. Nova polja. Pa ćemo da vidimo šta budućnost nosi. Život na Bežanijskoj kosi, šalim se. Ne nosi to sigurno. Igram WoW. To je ono što moram da podelim sa vama. Igram i razmišljam se da levelujem, da izlevelujem Prista. Imam trenutno Huntera i Monka dignuti do 120. Mislim, imam brdanke čekiti 120, ali Hunter i Monk možda imaju koje to najbolji gear. Mada da više ne farmam gear sad trenutno, jer je to uzalud. Sad trenutno farmam mountove, tako neke achievemente koje sam možda propustio. I to je to. Kako bih rekao, uđem i izađem, iz dosade sam zapravo u igri. Mislim da neću doplatiti ponovo game time, to je siguran sam da neću. Bas crko. I dalje ne znam kad izlazi Shadowlands, to mi je onako pitanje broj 1. Uf, ne mogu da okrenem vrat, lepo jebate. Zbog ramena i svega toga. Opa, ovo je rupica. Dobro. Mm-hmm.
koja gužva ovdje, a? Šta je radio, Rigvić? Možeš da nastaviš, druže, desno, ne možeš da daš migovac, brate, i da stojiš, on. Idemo do Šavka, ako ne znate gdje je Šavko, Novi Beograd, ko fontane dole. Bada je baš kada vozite ne može okrenete vrat, brate. Au, brate, baš me boli, evo će. Treba da boli. Ujebate. Sljedeći nedelje, da znate, mislim, vjerojatno ću snimati sljedeći nedelje nešto, ali one tamo sigurno neću. Mislim, 20. idem na odmor, tu će biti nekih malo snimaka, nečega. Ali druga nedelja neće biti sigurno. Jer tu idem, ovaj, kako bi rekli vi, mladi, da obavljam neke stvari. Pa, od toga zavisi šta ćete dalje gledati. Evo ih ovi podovi što bacivati. Samo svirnem, vrati, ugasio liku auto, ono. I vidio sam da drda mobilni telefon. Ili cigara, šta god daje, ono. Nisam neko od onih koji stoji za ljudi i sviraju, to nisam debil, ono, ali... Druže, ili vozi, nemoj da voziš, znači... Ili puši, nemoj da pušiš. Idemo do Šavka, tu on je tamo kod hale, a posle idemo do, ja mislim da je, nije Costa Coffee, nego Coffee Dream, ja mislim tu kod fontane. Ovo je vruće ovdje, bez klime, bez ičega, ovim kolima, njima je gore nego meni sada u jaknima. Ovdje nekad levo, tamo levo, vidjet ćete sada ide, pokazat ću vam bila carina. I koji je tu fazon, mogli ste da dolazite, slagaćevo sada bio je neki dan, da li je to sreda ili petak, jebi ga, ne znači, bio sam baš klinac.
i da kupujete robu koja nije prošla carinu, koja, ja mislim da nije prošla carinu, nego da je, jebi ga, nije oštećena, nego jednostavno nije imala certifikat ili šta god. U svakom slučaju mogli ste to da kupujete od rekodera do, video rekodera do štapova za pecanje. Da, ovdje levo. Sad ćete vidjeti gdje. Nećemo se, ali ćemo, mi ne želimo nigde. Ovdje levo. Baš tamo gdje su rešetke. Ovamo gdje su rešetke. Tu se ulazilo ujutru. Rano smo dolazili kao klinci, ali mi smo tad kupovali, jer nismo imali nešto pretvrno na pare, da kupiš štapove za pecanje, taj neki pribor koji si mogu da nađeš, ili kasete neke, jer je to bilo, vidi govo, je cepa, brate. Jer to je tada bilo onako u našim mogućnostima koliko ste mogli da kupite za nešto, i onda odemo odavde pravo na Savu ili Dunav da pecamo. Zaista lep neki period, gde ćete, gospođo? Nešto semafore da nisu kako treba. Mislim da, ne mislim, nego sigurno se više ne postoji ta kupovina tu. A tad je to bilo, vete, konza jebate. Koju rečenicu si iskoristio, konza. Kakav sam ja, bre, degenerik, ono. Inače, eto da vam preporučim knjigu koju trenutno čitam. Karaoke strave. Nije loše onako da je pročitate brzinski. Nije ništa sad pretvarno pametno, neka filozofija ili tako to, ali ok, knjiga za opuštanje, tako da to vam preporučujem. Neću da vam dajem neke pretvarnih detalja, ali je onako ludačka. Lepo da se okrenem, da te boli me vrat mnogo i onda se zajebam ovdje. Mogu je tamo da prođem, ali mogu. Sporit ćemo ovdje. Sigurno da možemo ovako. Možemo, ovdje je retrovizor, ne zakačimo ovog lika, treba dići. Jer je parkirao preko staze za pešake, parkirao i preko trake. Ovaj čovjek me vjerojatno poznaje, već ovdje dolazim sa svaki put kad mi treba neki šrafić. Uf, boli me. Vidite kako je ispalo dobro. Evo vidite, ovaj šraf je ok, a ovaj s druge strane nije. Pa ćemo sad uzmemo drugi. Čekaj, diš gdje je ovaj? Ovaj štrči ovdje, taj. Njega hoćemo da zamenimo sa jednim srebrnim lepim. Ispalo je baš dobro, jevete. Baš mi se dopada. Baš. Samo je to taj šraf da se zameni. Zamenili smo šraf. Treba samo da napravim neku spregicu da crno malo da to stoji bolje. I ovaj vamo desno treba da zamenim i to je to. Op, idemo sad napred malo da se vidimo sa Vukom.
pizzerija, evo. Ne znam gdje idem. Posle mi je Vuk poruku, ja sam preko 4.10 i 15, sam ja kasnije malo je se zadržao. Kaže, rekli smo u 4.10 i 15, ne 50, jebem te usta, tako da. Dobar dan, Kotiću. Šta ima? Nema ništa. Jo. Kupamo kod šrafka. Pa... I izvrti. Ovdje su bili neki sakati crni šrafovi. Tu. Ne, jedemo šta ti treba napravimo. Čučilo je ove. A? Dobar je s tim crnim. Pa da, da. Pa zaštita dekle ove ovdje, jer to ti je motonoš kad padne, jer pojenta je tome što ti možeš deklu da kupiš ovu za tipa 50-100 evra, ali pojenta je što ovako čuvaš ono motor. Da, pa ima nje šansu. Pa pojenta je tome ako ti spadne samo spadaš ti na šipke, znaš. To je. Nema šta on. A deklu da kupiš drugu da farbaš, to je već problem. To je to nego što ako to polupaš to izađe iz njega. Pa, upravo. Tako da je to ono, ja imam ove šipke već. Tako da zašto ih ne bi stavio? Nemam, brate, više motor sam toliko doveo do... Čak sam uzeo i ove druge. Za stender, na nosači, druge boje, samo treba da zamenim. Nemam više šta na motoru... da kada ga dižeš na stender, da ga digneš. Da, na ono sranje. Da. To bi možda čak uzeo crveno. Pa ne, ali to ti nosač motora, zašto bi farbat? Pa dobro, to nije. Pa brate, motor dok se ohladi. Znam da je lep, brate, moje. Mora bude lep. Aj zdravo, hvala ti na kafi, na razgovoru. Prijelo je. Vidimo se uskoro, kad budeš položio pa ti dam krug. Hoćeš? Pa, kad mi budeš došao sa dozvolom, daću ti. Pa ne bi ni seo bez dozvola. Pa, brate. Imaš raznih ljudi. Kad testeknem naviku za ono, menjenje brzina, to mi je najveći trip. Zato što sam naviko na kvačilo i na to, i onda mi je tu samo čudno, ali... Najčudnije u početku je što je dole prva, pa neutra, pa gore, pa, da. To je ljudima ono problem, ali kad navežbaš to onda... Aj, budi mi dobro. Malo smo se podružili sa Vukom. Prijela je šoljica razgovora. I kafica. Idemo sad kući. Da nastavimo s poslom i obavezama. Pa u nove pobjede. Dobro, možemo i ovdje levo. Ne znam koliko će mi se stvoriti semafor pa da se ne proločim, ali mogli bi da se proučavam malo. Jebate. Idem kući ručati nešto.
malo da se popravim, sve normalnim, možda malo odigram vola, vidjet ćemo. Ovdje je večita gužva. Težak dan. Vidim. Ivko, skoči, pomogni mu malo. Ajmo kući.